Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što možete da vidite po naslovu, danas radimo nešto što ste jako volili da gledate na mom profilu, a to je preuređivanje kave za mojim papagajima. U ovom slučaju samo jednom papagaju, zato što su neki uginuli, neki su izletali iz kaveza i pobegli. I trenutno mi je ostao samo jedan papagaj, ali danas ćemo ići zajedno i u pet shop da kupimo još jedan papagaj kako ovaj ne bi bio sam. Evo i Zoe vas je pozdravila. Kao što možete da vidite, Zoe ima jako velik kavez u kojoj ima dosta ovih igračaka i dosta ovih štapića sa kojih ona ide s jednog na drugog skače. I ima dovoljno prostora da može i da leti. Ali mi sada moramo brzo da odemo u pet shop, zato što pet shop radi još pola sata. Treba da kupimo jednog prijatelja koji će da bude sa Zoe u kavezu, jer ovo je ogroman kavez samo za nju i verovatno je dosadno, tako da idemo da kupimo još jednog papagaja. Ukoliko vam se ovaj video svidi, obavezno ga lajkujte, komentarišite, subscribeujte se na moj kanal, a mi sad idemo brzo u pet shop kako ne bismo zakasnili. Ti mala da budeš dobra, zato što ti se vraćam sa prijateljem, nećeš više biti sama. E, tako je. Ljudi moji, ja sam toliko srećan što će Zoe konačno da dobije novog prijatelja i što neće više biti sama u kavezu. Skoro 2 mjeseca je prošlo od kako je posljednji papagaj uginuo i od kako je ona sama, tako da vrijeme je bilo da dobije ona prijatelja. Ljudi, hoću da mi u komentarima pišete predloge za ime papagaja. Najverovatnije ćemo da kupimo ženku. Ako ne bude ženke, kupit ćemo mužjaka. Nije ni bitno, bitno je da Zoe ima nekog prijatelja, da ne bude sama u kavezu. A vidjet ćete u nastavku videa šta smo to kupili i pišite mi onda predloge za ime. Ću se buniti. Da. Ljudi, ovo malo stoji. Ma šta je ovo bre više? Sam ovom kamerom, ajde ćeš da stojiš bar minut. Znači ljudi, ona se sada buni, hoće napolje što pre u svoj novi dom. Kupili smo ženku, tako da možete slobodno da pišete predloge za ime žensko. Jedan brzinski story time kako je Zoe dobila ime, to jest dobio ime. Sad ćete se ja čujete. Isto ovako smo davali zajedno ime i ona je tad imala onako rozikat kljun, ali je bila mala, nije mogla da se to odredi ko je šta je. I mi smo zajedno dali ime Zoe, tek kad je odrasla njoj je poplaveo kljun i kontali smo da je mužija, tako da se sad zove Zoe, nema veze što je muško, ali okej. I moram da vam ispričam jedan blam koji mi se upravo desio u pet shopu. Završio ja kupovinu, sve platio, sve okej. Kažem ja ženi, e, treba mi ona trava što sam kupovao preko vas. Ona ovako stala u šoku, gleda me kao, travu si kupovao kod nas. Inače sam ljudi mislio na ovo je kao neka salata za papagaje koju oni isto grickaju, ima neki jak miris pa ih privuče i oni to grickaju, a dobro im je za stomak, tako da sam ženu ostavio u šoku. Ljudi, evo moramo da požurimo kući zato što se ova mala ovdje buni u ovoj kutiji već 10 minuta stoji. Moramo što pre dođemo kući da što pre preuredimo kavez i da je pustimo, neko mi se smeje, lol. I da je pustimo kod Zoe, tako da obavezno lajkujte ovaj video ako vam se sviđa i mi sad brzo idemo kući. Šta da vidiš kad se ne vidi? Daj di vadi ga jebote, pogledaj tu kudicu kuku. Ne lupajte, dobro to je napravljeno za njih. Ćao. Vidi koga sam ti doveo. Gledaj kako gleda. Pogledaj kako gleda gore, šta je to? Pogledaj. Evo ljudi, prebacili smo Zoe u manji kavez, tu i njen novi prijatelj. Ljudi, sad idemo polako da im sredimo kavez, da očistimo, da im stavimo igračke unutra koje imamo naravno. Nismo kupovali nikakvih novih igračaka jer imaju dovoljno, samo ništa oni to ne koriste. I na kraju ljudi, oni idu zajedno u ovaj veliki kavez u kojem ima apsolutno svega i svačega, u njihov raj što bih ja rekao. Tako da ostanite samo do kraja videa, sad idemo da sređujemo kavez. Ljudi, bukvalno jedva čeka da izađe iz ove kutije, tako da idemo da požurimo sad sa sređivanjem kaveza kako bi što pre izašli iz ove kutijetine. Inače ne termim sa šamponima i sa tim, zato što valjda ne bi trebalo, ne znam ni koliko me sad čujete. Tako da perem sa čistom vodom i mislim da je to dovoljno da im bude sve lepo i čisto.
Ako ste mislili da je to kraj s ovim donjim delom, nije. Sada ćete svi da se začudite kada stavim sljedeću stvar. A to je, verovali vi meni ili ne, posip za papagaje. Posip. Ja to koristim zato što mi je mnogo lakše da očistim kavez. A i vidite, ovdje piše Okean Fresh Air. Jako je nekako, nemam pojma kako da vam opišem, daje im svežinu u vazduhu i slobodno mogu da jedu ovo zato što je puno minerala, to jest imam samlevenih školjki i svega ovoga, tako da slobodno smeju ovo da jedu, zdravo je za njih. Znači sad prvo skidamo sve ovo, jer ovo sve mora na pranje. Inače ljudi, ovu igračkicu sam ja sam pravio, uzme se karton od toalet papira, polepi se sa toplim lepkom ovaj kao kanap i ovo je cool igračka za papagaje. Ovaj put ćemo izbaciti ovaj kokosov ovarak zato što apsolutno ga ne koriste, niti ga gledaju, čak šta više i plaše ga se, tako da sad ćemo to da promenimo i da toga uopšte ne bude. Ja ljudi, otkako imam papagaje, uvek koristim ovu hranu, jeste malo skuplja, ali je mnogo kvalitetna i dobro se pokazala zato što stvarno vole da je jedu. Ou, će da jedu spoda. Uvijek s običnom hranom mešam neke vitamine, obično je to ovaj jod, tako da sve to ovako zajedno pomešamo. Kao što vidite ove crne kuglice, ja mislim da je to čak to, to isto mešamo s običnom hranom. Stavim malo tu, malo ovdje, tako da nema šanse da ne pojedu. And that's it. To smo sad vratili na mjesto gdje to obično i stoji. Kupio sam i novu pojilicu, ova je mnogo veća od one stare, tako da nadam se da će biti dobra i da će da odgovara ovdje na ovaj kavez. Kupili smo još neke stvari koje su dobre za njih, kao ova sipina kost, tu imamo i ovu travu i imamo ove kao, šta je ovo, neke minerale. I imamo ove poslastice koje se kače na kavez, koje su jako, jako dobre i koje inače jako vole. Pa neka ideja je da u ovom tjušku ovdje, to jest u jednom uglu kaveza bude sipina kost i ovaj kamen za minerale, a da u svakom nekom drugom ćuškiću bude posebno, znači negdje da bude deo za igranje, ovdje da bude deo za te vitamine, minerale i to, ovdje će da bude voda zato što ovdje jedino može da stane ona pojilica koju smo kupili. U vodu stavljam ovaj vitamin za jačanje i to stavim samo par kapi tog vitamina, ne previše. U ovoj kutiji ovdje nalaze se sve ikada igračkice koje sam im kupio i što apsolutno ništa nisu koristili. Ovo sam kupio iako je za neke veće papagaje, naravno nisu ni koristili, tako da to nećemo definitivno da stavljamo ovaj put. Stavit ćemo im ljuljaškicu da se nalazi tačno pored ovog štapa. Ima naravno malo prostora i pored. Ako se budu svađali da stoje na ovom štapu, pošto Zoe uvek stoji na ovom štapu, jedno će moći na ljuljašku. Dakle, kao što sam već rekao, ovaj deo ovdje će da im bude za poslastice, vitamine i vodu. Znači, sa ovog štapa moći će i da gricke, mada to su papagaji, oni se veru svuda. Bukvalno, ovo sve za njih jedno veliko igralište. Ali sa ovog štapa moći će i da piju vodu, moći će da grickaju i ovu poslasticu i moći će tamo da grickaju one kao vitamine. Ne znam koliko vi sad to lepo vidite, ali ajde da probam da prođem na ovu stranu. Ovo je bukvalno jedan raj za papagaje. Dole bukvalno mogu da trčkaraju, da rade šta god žele, da kljucaju kao kokoške, šta god žele mogu da rade. Imaju dovoljno ovih štapića da lete sa jednog na drugog. Imaju jednu ljuljaškicu, imaju ovdje kutak gdje im je hrana, poslastice i tako dalje. Razmišljam da li da im okačem i ovu igračkicu, zanimljiva je, samo što ne znam da li će se igrati s ovim zato što je plastika, ali probat ćemo, stavit ćemo u kavez pa ćemo da vidimo. Ona može da bude u onom tamo delu kaveza jer realno i ako ne budu htjeli da se igraju s njom, tu nikome ne smeta. Ne znam apsolutno kako sam zaboravio najbitniju stvar u njihovom kavezu, a to je gnezdašce koje oni apsolutno demoliraju. Znači ovi končići unutra što stoje, inače to jesu končići za ptice i za glodare. Oni to apsolutno razbacaju po celom kavezu i to im prosto služi za igranje, a ne kao gnezdo za spavanje. A ovo naravno sve izjedu i iskidaju, tako da... Ovo šta radi, ja kupujem papagajima gnezda kako bi oni to kidali i igrali se. Evo ljudi, ovo ću da nazovem još jednom njihovom igračkom koju će oni već večeras da demoliraju, vidjet ćete, posle ću da vam snimim. Tako da ja mislim da nema potrebe više za pretrpavanjem kaveza, mislim da je ovo sasvim dovoljno. Ljudi, sad ide onaj glavni deo, idemo da njih prebacimo u kavez, da vidimo kako će im se svidjeti, da li će se zavoleti. Vama, ako se sviđa kavez, obavezno lajkuj to video, idemo sada po njih. Ljudi, sad treba da čekamo da ona skonta da su njoj vrata otvorena i da se nakani da sama pređe tamo. To će sigurno malo da potraje. Evo ljudi, ušla je u svoj stari, ali novi kavez. I kao što možete vidjeti, već leti svuda po njemu i srećna je. Gdje si, Zoe? Hej,
Pa eto te nazad u svom kavezu. Ne može da skonta kao šta se dešava ovo, šta je ovo, sve novo, sve drugačije, pa desi. Ja sada idemo i po ovo malo stvorenje koje jedva čeka da izađe iz kutije, ja jedva čekam da ona uđe u svoj novi dom, tako da ljudi, poželite nam sreću. I evo je ljudi, stigla je u svoj novi dom, kaži čao. Mislim da oni još ni ne kontaju kao šta je ovo, ona je u fazonu kao, ja te imam prijatelja posle 2 mjeseca, setio si se da mi nabaviš prijatelja Miloše. I ona tamo sad stoji mirno, verovatno joj ništa nije jasno i kako je sad odjednom u ovom ogromnom kavezu, posle onog malog u pet shopu i posle ove kutije, tako da nadamo se da će se slažu. Ljudi, vi obavezno u komentarima ocenite kavez od 1 do 10, lajkujte ovaj video ako vam se svidio, subscribeujte se na moj kanal i upalite zvonce. Pišite obavezno šta biste volili da vam još snimam na YouTube-u, a do sljedećeg klipa, vidimo se.